Ćao drugari, u narednim minutima ćemo čuti kako razmišljaju naši mali klikeraši. Šta je to politika? Politika! Politika! Šta kažete? Ja ne znam. Sadila sam se. To je sala gdje rade političari. Šta rade političari? Pa ne znam. Pa ne znam i ja. Mislim da se bave naukom. Ne znam ni ja. Pričaju. Učenjem. Pa da prave eksperimente. I ljudi koji se bave najboljim sportom. Ne znam. Ko je poslanik? To je malo teško. A što je Anđela, Anđela? Ajde malo ti ništa, nisu govorili. Kaže se ove. Kad nešto polaš. Nekoga je poslao. Kad se neko zaplasli. Kao nešto da se soli. Kada neki čovjek nekome šalje nešto. Pisma ili poštu. Da. Da ti bude slanije, ako ti nije dovoljno slano, da ti bude slanije kad budeš bio posolio. Te jad!